Pozdrav svima ljudi, Muđa ovdje i ljudi, nismo dugo igrali FIFA 16, da, pogodili ste. Ljudi, igramo danas FIFA 16, dugo nisam snimao, bio sam se razboleo i osjećao sam se kao totalno shit. Govance, bajo moj, znači govancu, na malo govancu, ako malo govance, malo pfff. Ne znam zašto mi ovo trebalo. Nemam pojma, ali ja tu ljudi, igramo FIFA 16, Ultimate Team, i kao što možete vidjeti, tim nam je sranje. Ja imamo, pre nego što odemo u neki match, da pogledamo igrača koje nikada nećemo da imamo. Ok, dosta za danas. By the way, ako želite da kupite FIFA 16 po jako jeftinoj cijeni, imate dole link u deskripciji. Instant Gaming za 32 evra imate FIFA 16, tako da ljudi, idite brzo dok traje popust. Hajde nađi mi protivnika, nađi ga ti. Znam da ne volite kada pevam. Našli smo protivnika ljudi, FC Barcelona. Ajmo da vidimo kakav oni to tim imaju. Pazi sad kad ima Messija, Suareza i sve najjači igrače. Ajde, pokaži mi. Oh! Ok, ima ovog Alexa, Alex, ima odbranu dobru, veoma dobru, ima super sred... What the fuck, jemo je to jaja tim jebote. Mi smo ga najbali. Ah, shit, man, shit. Shit, man, what the fuck, man. Počinjemo sa centra, ljudi, ajmo polako, idemo da ih razbijemo, bre. Moramo da pokinemo ovu utakmicu, da otkinemo totalno, znači moramo da se dodajemo, mora da imamo dodavanje, moramo da imamo stav, kao kontrabas, brate, da budemo, znači mora da budemo jaki, jednostavno, da se dodajemo, shit, izgubio sam ovdje, okej, dobre, evo ga, evo ga, dodaje Jerome-u, Jerome, Jerome, oh shit, Jerome, ajmo Jerome, ah, fuck, okej, dobre, jedi gola. O, ste vidjeli dodavanje, a? Opa. What? Kako bre nisam bre dao bre, šta je bre ovo bilo sam? Dodaj! Na glavu! Na glavu čuru! Shit! Da sam, da nisam, oh my god. Ajde bre, polako, nemoj to da mi radiš, nemoj to da mi radiš! Nemoj to da mi radiš! Dobro je bilo. Uzmi je bre. NE! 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 Primili smo ga ljudi. Dupe me boli. Bravo legendo! Bravo legendo! Bravo legendo! GOL! DOBRE! ČO? ČO? KAKAV GOL? Jeste ga videli? 90. Definicija 90. Ok, dobre. Lens. Opa, burek. Opa, sir. Jogurt. Ne, shit, nisam to teo da uradim. Ne, ne, nemoj, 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 nemoj. Dobre. Ne! Nemoj crven, molim te. Crven karton. I primio sam još gol. Pičko. Matje, evo ti ga žuti, Matje. Evo ti ga žuti, Matje. Evo ga bre. Evo ga, izguri ga bre. Tako je bre. Evo ga, gol. Sam ga nabacio i zabio ga jako i vega, to je taj Lens, to je taj čovjek koji zabija golove glavom. Nemoj, nemoj! Bajo! Malo je falio da mi da gol. Okej, dobre. Opa. Opa, evo ga. Idemo bre. Evo ga Jerome, ajmo sa Jerome. Jerome nabacuje. Nabacuje Jerome! Shit! Daj mi bar penal! Nešto mi daj! Nemoj to, nemoj to, nemoj to! Nemoj to! Nemoj to! Nemoj to!
Jebote živo. Čovjek mi ga zabio, boli me do... Gledaj ga jebote! Nemam sreće! Miš Morata! Odbrana! What the fuck! Šalje. Kako mi je falilo samo. 86. minut, ljudi. Evo majko mi. Jao! Ne! Majko mila. Pukao sam. Ne mogu više. Ne mogu, nisam ja za ovu FIFA. Gledaj, svi mi si igrači uvorili. Ne znaju da ska... Evo majko mila. Tata! Donesi to vam. Dođi vam, udari me s tim po glavi. Ovajcu, udariš. Serem su u FIFA da se serem, nikad više neću da igram. Zato što je sranj. Ako se pitate koja je grafička, Matrix Platinum R9 290X. Veliki pozdrav za Asus, uskoro klipovi sa Charletom. Morao sam da skinem, da popakujem kablove iza kućišta. A... Pošto me ovako nerviraju kablovi. I ta. Vidimo se ljudi, hvala svima što pogledali klip, nadam se da ste video, kada ste like, share, subscribe. Ili ima našu zelu? Ima. Šta? Ranger. Vidimo se u sljedećem klipu. Veliki pozdrav svima. Op.